Zdravo! U okviru ove video lekcije napravit ćemo animaciju srce koje kuca. Evo, pokazat ćemo primer kako izgleda. Dakle, ono što pravimo trenutno jeste ovo srce koje ovako pulsira. Ono što bi trebalo da pročitamo pre nego što krenemo jeste tekst zadatka. Dakle, nam piše program koji prikazuje animaciju srca koje kuca. Srce možeš prikazati korišćenjem slike srce.png. Dakle, ono što treba da uradimo jeste sledeće. Prvo ćemo da izanaliziramo šta je to što nam je dato, srce slika, tu smo uvezli sliku koja se zove srce.png, dakle to je slika srca. Treba crtati je postavljeno na true, dakle na tačno, i to je promenljiva koju ćemo kasnije menjati. Dakle, ne nalazi se ni u jednoj od ovih funkcija i budući da će se kasnije menjati, tu funkciju koja se bude menjala imaće oznaku global. Nakon toga ulazimo u funkciju crtaj i pozadina se oboji u belo, a onda, dakle, crtamo srce ako je to potrebno, onda ćemo reći zapravo if treba crtati, dakle, treba crtati. Ukoliko ova promenljiva ima vrednost tačno, iscrtaće se, ukoliko promenljiva nema vrednost tačno, neće se iscrtati srce. I onda prozor blituje, odnosno prikazuje srce slika. Dakle, to je ono što treba da se pokaže na prozoru, gde su koordinate gornjeg levog temena 0,0 i preostaje još da u ovoj funkciji novi frame napravimo jednu malu izmenu, a ta mala izmena je zapravo negacija, odnosno negiranje promenljive treba crtati, jer ukoliko smo nacrtali, onda ne treba da se crta u narednom frame-u, a ukoliko nismo nacrtali, onda treba da se crta u narednom frame-u. Tako da ćemo ovde napisati not, to je negacija, treba crtati. Treba crtati. I idemo sada da pokrenemo program i evo ga. Dakle, dobili smo zapravo identičnu animaciju kao u ovom delu gde smo pokazali prikaži primer srce koje blinka. Hvala ti na oslušanom videu. Čuvamo se u narednji. Zdravo!